Šta je razlog za pokretanje inicijative za otvaranje malograničnog prelaza između Srbije i Bugarske? Pa, inicijativa je ideja, ja radim u Bugarsku 3,5 godine, sad je 4. Gore smo našli parče hleba, gore idemo i radimo, a jedini problem nam je oko samog prelaska, graničnog prelaza. Jer u zimskim mesecima nije, ali leti kad je povećan saobraćaj, turisti kad idu iz Evrope prema istoku, ne može da se pređe. Prva inicijativa je bila gde su nam izašli u susret i srpska i bugarska granična policija, da nas pustaju, koji radimo i koji su studenti, na prelazak gde su autobusi. Međutim, prolazili smo, ali to se ukazalo nezadovoljavajuće, jer mi ne možda da dođemo kad je velika gužva na to mesto gde prolaze autobusi. To se čeka, neprijatne situacije dolaze i nije pravo rešenje. Nakon toga smo razmišljali i smo rešili da potražimo od obe države, što smo se i obratili svim nadležnim institucijama, da se napravi malogranični prelaz za radnike i studente, a i umeđu vremenu smo saznali da na mađarskoj, srpskoj granici su otvoreni ti malogranični prelazi gde su samo za Mađari i za Srbi. Iz ti razlozi tražimo da nam izađu u susret, da otvore ovde na Gradini isto odvojen fizički od ovaj prelaz za Srbe i Bugare. To bi praktično bio novi granični prelaz uz postojeći. Da. Za ovu inicijativu prikupili smo 1392 potpisa. Potpisi su prikupljeni za 10 dana, veoma brzo, veoma dobar odziv građana iz Dimitrovgrada i okolnih sela, a podržali su nas i malo skromniji broj iz pograničnih opština u Republici Bugarskoj i iz cele Srbije. Ne znam tam broj, nismo se mnogo ni obraćali, nismo tražili, prosto ljudi koji su se našli u prigodnim situacijama na pogodnom mestu potpisali su i podržali tu inicijativu. Inicijativa po meni zaslužuje veliku pažnju i nadamo se da će biti ostvarena jer je za našu sredinu veoma povoljna. Ideja je da mladi ljudi koji idu na školovanje u Bugarskoj, posle toga ostanu, traže posao i rade i žive u Bugarskoj. Samim otvaranjem prelaza, završetkom magistrale koja se pri kraju je za par meseci završava, omogućava se veoma brzo kretanje do milionskog grada gde mnogi mogu da nađu uhlebljenje, a da žive ovde. To je za našu sredinu po nama veoma važna stvar da se mladi zadrže ovde u gradu, da ovde zasnivaju porodice. U stvari, tu će da troše i pare koje donesu iz Bugarske. Samim zasnivanjem porodice nadamo se i novorođenim bebama, što je perspektiva za grad, što je održavanje školstva i tako dalje i tako dalje. A druga je priča, dolazak Bugara u Dimitrovgrad, to je i našu sredinu. Za turizam i za sve. Da, naravno, to je nešto što je veoma bitno. Meni je mnogo bitnije to da mi na ovaj način uspemo da našu decu ostavimo u našoj sredini. Imate li neku procenu koliko građana na svakodnevnom nivou radi u Republici Bugarskoj? Znači koliko svakodnevno putuje? Oko 800, što studenta, što đaka, što radnika. Neki dolaze svaki dan, neki nedeljno, ali oko 800 građani iz Dimitrovgrada, ima neki iz Pirot koji rade u Bugarskoj i studiraju. Da li ste do sad imali neke neformalne kontakte od strane sa predstavnicima institucija kojima ste uputili zahtev? Imali nekih nezvaničnih reakcija na ovu inicijativu? Za sad nemamo nikakve odgovore. Nezvanično imamo da naš predsjednik opštine Vladica Dimitrov da podržava našu inicijativu, ali šta će biti dalje ne znamo. Vi ste e-mailom poslali, tako? Tako je. Kad tačno? Pre 10 dana.